danas ćemo igrati Minecraft. Reći ću vam par stvari šta će sve biti na kanalu, šta ću još snimati i to. Nešto morat ću da im nešto popravim, kako se zove, da popravim skin, pošto trebam da imam skin, ali nešto nije se učitao. Tako da, kad ga popravim, vidjet ćete moj skin. Ali moj skin se vidi već ovako, slika kao na YouTube-u. Mnogo moćan skin, meni se sviđa. I vama isto. Dobro, sad ćemo malo da vidim kakav je predeo. Ovo je Plains biome. Da. Dobro. Šteta nema toliko ovog birch wooda i ovog wooda, ali dobro. Vidi lava. Lava će da nam dobro dođe. Da iscepamo sad ovo drvo. I napravit ću neku kao malu sitnu kućicu u planini. Tako nešto, vidit ću. A poslije ću da napravim veliku kuću. Planirao sam, htio bih vi da mi pišete u komentarima da li vam se sviđa moj rad na YouTube-u, da li treba malo da poboljšam editovanje videa i tako. I htio bih za ovaj serijal Minecraft preživljavanja da vi u komentarima mi napišete šta hoćete da snimam, a ja to posle snimim. I tako, sada prokopam ovu rupu ovdje. Nemam pojma zašto mi se stvarno skin nije očitao. Ovako da vam kažem, na kanalu ću snimati Minecraft, snimat ću Call of Duty i Modern Warfare. Snimat ću, vidjet ću i Assassin's Creed da snimam. Pošto meni onako, takve igrice su mi zanimljive. To je igrice sa parkourom, pogotovo Assassin's Creed. Mnogo zanimljiva igrica po meni. Dobro, dalje, šta još jedan da vam kažem, snimat ću Batman Arkham City. Dobro, to ja sam ovaj video odradio. Sad ćemo ovako da napravim peć. Vidio sam ovdje negdje pećinu. Iću da iskopam ugalj što sam vidio tamo. Tu je negdje. Nije tu. Mislim da su malo pokvarili 1.9 verziju zato što na primjer sad ne možete da udarate ovako. Na primjer, ja bi ovog skvida ubio iz 2 udarca, a gledajte, na primjer ovako 5-6 puta ga udarim, ovako 1, 2 i mrtav. A ne, ranije je bilo samo 1-2 put ga udarite i on umre, a sad ne može, to je ono da spamate. A sad kad spamate ono ništa mu ne daje mu ništa skoro damage, jedva da mu da pola HP-a. To mu se odmah regeneriš. Ja ću samo malo pokupim odavde ugalj. Sad ću staviti na pisvol, malo dok ne ojačam, dok ne izađem iz ove pećine samo. Pokupim malo još ovaj ugalj. I tako, epizode će trajati onako kako kad bude mogo da snimam. To jest koliko kad bude mogo da snimam. Dobro, još mjesec i po, koliko stalo?
Mjesec i po dana ostalo do kraja škole, valja, da. Mjesec i po dana ostalo, a na letnjem raspustu ćemo da cepamo sa snimanjem. Snimat ću non stop. Dobro, ovdje ima isto. Okej. Pišite mi u komentarima ako biste htjeli da snimam i LOL. Znam da nisam baš neki pro u LOL-u, ali dobro, onako, još se učim. I tako, mislim, to otprilike za sad, to su mi planovi. Još LOL, ako biste mogli mi napišete u komentarima da li hoćete da snimam i to šta još, ništa mi ne pada na pamet. Dobro, imamo tako kad saman. Pa dobro, otprilike bi to bilo to za ovu epizodu. Usta ne. Idemo malo još da nacepam drva tamo. I još nešto. Sad sam se bio sjetio nešto, sam htio da vam kažem, ali šta sam još htio. Dobro, onako sad pada noć, sad ću napravim još vrata. I to je to. Tad ću da završim epizodu. Iskreno, ja ovako čutim, idem s brda s dola, pričam čas ovo, čas ono, zato što nemam šta da pričam. To se ne znam šta da pričam, ali ne brinite se, o sljedeće epizode će biti, o sljedeće epizode će biti teme. Napisat ću ja na jednom papirčetu teme i pričat ću o to. Kako kucao? Nije niko, dobro. Evo ovako. Tu i tu. What the? Kako ja ovo nisam vidio, nije mi jasno. Eto, to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Nadam se da se svidjelo, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!